od zaputnika u ratu, glavnog pomoćnika u poljoprivredi i u narodu poznate kao plemenite i odane životinje. Konji su postali meso koje se prodaje na kilo, žrtve nasilja i zanemarivanja. Upravo od takvog jednog konja počela je priča o jedinom azilu za konje u Srbiji. Osnivač azila je Željko, koji je pre 12 godina od sigurne smrti spasao jednog konja, kog su vlasnici želeli da ubiju. Konja smo doveli na jednu praznu livadu koja nije bila ograđena. Taj konj nije bio u stanju da pobegne jer je ležao danima. I nije bilo šanse da on pobegne, mi smo svi želeli da on bude u stanju da može da se pridigne i da potrči. Kada smo bili sigurni da će da preživi, kad je počeo da ustaje, mi smo jako brzo napravili jednu improvizovanu ogradu, jednu improvizovanu drvenu štalu u kojoj smo ga smestili. Kao što sam rekao, on se oporavio i u početku, pred tih koliko 12 godina, ovdje je bila samo jedna krhka drvena ograda i jedna drvena štala, kao u pričama, u knjigama. A posle poplava 2014. Javila se neka grupa iz Engleske, njihova predstavnica je pitala da li sam voljan da probamo sa idejom azila u Srbiji. Ja sam pristao i sve ostalo se dešavalo kako se dešavalo svih ovih godina. Iz godine u godinu azil je sve više rastao. Kroz njega je prošlo na stotine različitih životinja sa različitim sudbinama. Iza mene se nalazi najstariji član ove porodice. To je konj koji ima više od 28 godina i potpuno je slep. Pored mene je konj koji ima astmu, problem sa kretanjem i tumor. I njega je zaplenila veterinarska inspekcija. A sada su oba ova konja svoje utočište, negu i društvo pronašli ovde u azilu u Lapovu. Od konja pa preko svih ovih drugih životinja zaista je bilo jako, jako teških i tragičnih priča. Životinja koje su došle iz jako teških zlostavljajućih situacija i kojima je trebalo mnogo više vremena da se opuste i da ponovo počnu da veruju i čoveku, a i drugim životinjama. Kobila Isla koja je nažalost nije izdržala i preminula je posle 2 meseca borbe za nju, koja je ovde došla u toliko lošem stanju, bila je neverovatnije i udarena sekirom i došla je s inficiranom jako ranom, ali u toliko iznemoglom stanju, toliko zapuštena, toliko mršava, da jednostavno sve to što smo pokušali nije dalo nikakvog efekta jer njen organizam se samo je nastavio da se gasi. U principu bilo je tu raznih slučajeva od zanemarivanja, zlostavljanja raznoraznih, da kažem, fizičkog nasilja, izgladnjivanja, do toga gde jednostavno ljudi dođu u neke godine, imaju svog ljubimca, ali više ne mogu da se staraju njemu, pošto su konji jako zahtevne životinje za rad. Azil je zamišljen kao mesto protoka, gde će konji dolaziti, bivati oporavljeni, zatim im se nalaziti novi domovi u kojima će nastavljati žive svoj život. I to je funkcionisalo prvih par godina, međutim, od korone, otprilike od perioda COVID-a, se situacija promenila. Desilo se da se nama ovde u azilu odjednom stvorio čep sa konjima koji su stari i ili bolesni i koji su samim tim neudomljivi i nepopularni za udomljavanje, a mi moramo prosto nastavimo dalje brigu o njima jer nemaju gde osim ovde kod nas. Ne samo za konje, ovo mesto vremenom je postalo utočište za mnoge životinje. Glavna atrakcija azila je Bivo, koji je ovde stigao kao beba nakon što mu se majka udavila. Sada je zdrav, potpuno pripitomljen i jedino Željku dozvoljava da mu priđe. On izlazi u grad, izlazi na povodcu kao normalni psi socijalizovani. Idemo u park, sednemo, odemo do piljare, prošetamo kroz centar, potpuno je saradljiv. Kamo sreća su nam sve životinje tako inteligentne i saradljive kao on. Bez obzira što je jako veliki, jako je teritorijalan, zbog toga ne dozvoljavamo da se ljudi prema njemu ophode kao konjima, da ga hrani i tako dalje. On smatra da niko ne treba da ulazi na njegovu teritoriju osim nas koji smo ovde domaći. O svim životinjama brinu volonteri, koji ovde dolaze iz drugih gradova Srbije. Rade to iz čiste ljubavi i svaki slobodan vikend provode u Lapovu. Prvi put sam došla, pa volim životinje i baš sam htjela da pomognem kad već imam priliku. I videla sam na njihovim objavama da traže volontere i bilo mi je drago što mogu da dođem da pomognem. Bili smo malo oko konja, očistili njima deo gde borave i kasnije ćemo malo da ih četkamo i vidjet ćemo šta će poslije još da bude od zadataka.
O posvećenosti ovih ljudi najbolje govori to što jedna volonterka čak i živi na imanju sa životinjama. I to u Prikolici. Kaže da za nju to odavno više nije volonterizam, a za ovaj način života se odlučila kako bi uvek bila sigurna da su životinje dobro. Život u samoj kamp kućici je jako zanimljiv. Mislim, ja najmanje vremena provodim u toj kamp kućici zato što sam uglavnom na polju i tu sam na poslu čim iskoračim iz kućice. Ali inače, život u kamp kućici je jako zanimljiv i prilično u skladu sa prirodom zato što se svi zvuci jako intenzivno čuju od kapi kiše po krovu pa nadalje. Ali je ono najbitnije od svega to što mogu da čujem šta god se dešava sa životinjama na polju, da mogu blagovremeno da odreagujem. Životinje ovde dobijaju ljubav, negu i hranu, a one najsrećnije nađu svoje udomitelje. Udomio sam 3 mačke i psa odavde. Oni su svi, da kažem, nađeni tu u okolini. Jednostavno, uočio sam priliku za to. Počeo sam da živim sam, nisam kod roditelja, imam, da kažem, mesto gde mogu da ih dovedem. Tako da sam eto rešio da im pružim i njima neki dom gde znam da će da budu bezbedni i da će da mi bude lepo. Azil opstaje zahvaljujući donacijama ljudi. Usluge veterinara i hranu plaćaju sami i vremenom su naučili mnogo toga o životinjama. Takođe, bave se edukacijom deci i mladih, a planiraju i uvođenje hipoterapije. Deca prilično vole konje, veliki broj ljudi voli konje. Međutim, nigde nema priliku da ostvari neki kontakt sa konjima, zato što kada ih viđe po trkama, to uglavnom budu konje koji su jako daleko, koji su tu zauzeti, sa kojima nema dodira. Ljudi uglavnom nemaju sredstva da vode decu u škole, jahanja i ostalo. A ovde imaju priliku da ostvare interakciju sa životinjama koje su izuzetno smirene, svako ima neki svoj karakter, ali su izuzetno smirene i jako su mazne i sve žele i čeznu za tim ljudskim dodirom. Kako bi životinje dobile novu šansu za normalan život? Kažu da je važno razbiti predrasude, da svinje ne smrde i da goveda ne moraju da budu agresivna. A na toj misiji za sada ostaje mala grupa iz Lapova.